Mene ESF predstavlja mesto gde se osjećam mnogo mlađim, gde se osjećam jako dobro i gde svu svoju negativnu energiju koju toku dana pokupim, izbacim i napunim se dobrom pozitivnom energijom. Zdravlje, sreću, čast da mogu nam sad imati klub u kom mogu trčati sa svojim sugrađanima i dobru zabavu, relaksaciju, odmor od briga. Dobri treningi u dobrom raspoloženju i dobru zabavu. Sinonim za sve pozitivno. Trenizi su super, mislim da ih propustim samo kad nisam u Novom Sadu. Prilagođeni su svima, i oni koji vole izazove i oni koji žele da budu malo lazy, dobrodošli su. Zanimljivi su, dinamični, uvek nešto novo, pomeraš granice. Iskreno, učio sam mnogo više nego što sam očekivao. Došao sam ovde da bi stekao neku kondiciju, na kraju sam naučio dosta toga trčanja. Trenizi su super, izazovni, nepredvidivi, zabavni, ali i umeju da bude jako teški. Super, zato što su raznovrsni, svaki put su drugačiji i nikad nije dosadno. Kao što bi čola rekao, ništa ja tu ne bi menio. Da, brate, daj še jedno, daj še. Kogod želi, bio u formi ili ne, kogod želi da proba nešto novo, nešto ovako jednostavno kao što misle da je trčanje, slobodno nek dođe da probaju. Mojoj generaciji i svim mlađima dođite u NS Runner da trčimo zajedno. Ovo je više od druženja, super ekipa, mlada ekipa, puna entuzijazma i samo napred dođete dvije. Pa evo, s pozivom dođite da se družimo.